Biljana Đorić je poslednji put viđena kasno uveče 2. decembra ispred restorana Zadužbina, kada je na šalteru kioska menjačnice ostavila svoj pasoš i mobilni telefon uz reči: doći će neko ovo da uzme. Biljanini roditelji se i dalje nadaju da će se javiti da je živa. Ja sam majka devojke Biljana Đorić, koja je nestala pre 4 meseca, inače zovem se Vesna Đorić. Ni posle 4 meseca nemamo nikakvu informaciju o našoj ćerki. Policija traga, međutim, nikakvog rezultata nema. Nijedna od njenih drugarica ni posle 4 meseca nije nam se javila da pita da li imamo neku novost o njoj ili tako nešto. Međutim, ja sam potpuno sigurna da neko mora nešto da zna od njenih drugarica, da se nekome možda i poverila, pa možda neko iz straha ne sme da kaže. Ovim putem apelujem na sve ljude, na drugarice, na prijatelje. Ako neko ima bilo kakvu informaciju, neka javi. Ako iz straha ne sme policiji da kaže, neka javi nama bilo porukom ili preko Fejsa ili bilo kako. Biljanini roditelji su i dalje u kontaktu sa policijom. Oni i dalje tragaju, ali rezultata nema. Biljana je bila dete za primer i vodila je miran život. Nikada nismo imali probleme sa njom, čak i krenula na fakultet, položila je 2 kolokvijuma. Na dan njenog nestanka izlazila je na kolokvijum iz engleskog. Kolokvijum je položila, od mogućih 15 pitanja, 14 su i bile tačno, znači da je bila skoncentrisana, da nije bila rastrojena, da... I opet ovim putem apelujem na sve ljude, ako bilo šta znaju, samo da nam jave. Ili ako iz straha nekog, samo neka mi puste poruku, nećemo nikog ni da tužimo. Možda se neko plaši da ne bude krivično gonjen sa naše strane, neće biti ni gonjen ni ništa, samo da znamo da nam je ćerka živa. Ovim putem apelujem, iako ona negde ovo gleda, samo da mi se javi i neka živi svoj život. Samo da znamo da je živa.